Kada su ovi rezultati izbora koje vidimo pred sobom? Ovi rezultati su 23 časa i 30 minuta. Možeš nam reći koliko je otprilike koja stranka procentalno dobila u našoj opštini? Da. Srpska radikalna stranka je dobila 13%, Srpski pokret obnove 3,8%, Socijalistička partija Srbije 15%, DOS 52% i JUL 0,7%. Da li ti možda poznato koliko je do sada procenata glasačkog listića prebrojano i koliko biračkih mesta? Što se tiče biračkih mesta, ovo su podaci obrađeni sa samo još 4, znači biračka mesta od ukupno 42 biračka mesta. Znači 38 biračkih mesta je obrađeno, 4 su ostala neobrađena. Ta 4 su, sad ću da kažem, to su Obrovac 2, zatim Gajdobra 2 i imamo Bačku Palanku 18. Praktično, to su u stvari 3 biračka mesta. 3 biračka mesta, sad nam je stigao Vizić. A ovo su znači nezvanični rezultati. Dakle, DOS je od negde oko 60% dobio 52%. Ovo su rezultati sa biračkih mesta, znači iz zapisnika. Biračko mesto broj 1, Bačka Palanka, samo ćemo reći šta je DOS dobio. DOS je dobio 284 glasa, SPS 129. Zatim, biračko mesto broj 2, Bačka Palanka, DOS je dobio 388 glasova, dok je SPS dobio 99 glasova. Biračko mesto broj 3, Bačka Palanka, DOS je dobio 411 glasova, dok je SPS dobio 136 glasova. Biračko mesto broj 4, Bačka Palanka, DOS je dobio 479 glasova, dok je SPS dobio 121 glas. Biračko mesto broj 5, Bačka Palanka, DOS je dobio 682 glasa, dok je SPS dobio 141 glas. Biračko mesto broj 6, Bačka Palanka, DOS je dobio 508 glasova, dok je SPS dobio 109 glasova. Biračko mesto broj 7, Bačka Palanka, DOS je dobio 423 glasa, dok je SPS dobio svega 82 glasa. Zatim, biračko mesto broj 8, Bačka Palanka, DOS je dobio 394 glasa, dok je SPS dobio 95 glasova. Biračko mesto broj 9, Bačka Palanka, DOS je dobio 504 glasa, dok je SPS dobio 151 glas. Biračko mesto broj 10, Bačka Palanka, DOS je dobio 364 glasa, dok je SPS dobio 138 glasova. Biračko mesto broj 11, Bačka Palanka, DOS je dobio 412 glasova, dok je SPS dobio 104 glasa. Biračko mesto broj 12, Bačka Palanka, SPS je dobio 96 glasova, DOS 325 glasova. Biračko mesto broj 13, Bačka Palanka, DOS je dobio 264 glasa, dok je SPS dobio 73 glasa. Biračko mesto broj 14, Bačka Palanka, DOS je dobio 372 glasa, dok je SPS dobio 68 glasova. Biračko mesto broj 15, Bačka Palanka, DOS je dobio 453 glasa, dok je SPS dobio 74 glasa. Biračko mesto broj 16, Bačka Palanka, DOS je dobio 483 glasa, dok je SPS dobio 79 glasova. Biračko mesto broj 17, Bačka Palanka, DOS je dobio 346 glasova, dok je SPS dobio 62 glasa. Biračko mesto broj 19, Čelarevo, DOS je dobio 359 glasova, dok je SPS dobio 161 glas. Zatim biračko mesto broj 20, Čelarevo, DOS je dobio 344 glasa, dok je SPS dobio 123 glasa. Biračko mesto broj 21, Čelarevo, DOS je dobio 280 glasova, dok je SPS dobio 106 glasova. Biračko mesto broj 22, Čelarevo, DOS je dobio 348 glasova, dok je SPS dobio 110 glasova. Biračko mesto broj 23, to je u Neštinu, DOS je dobio 294 glasa, dok je SPS dobio 101 glas. Biračko mesto broj 24, Vizić, DOS je dobio 123 glasa, dok je SPS dobio 26 glasova. Zatim biračko mesto broj 25, Nova Gajdobra, DOS je dobio 250 glasova, dok je SPS dobio 167 glasova. Biračko mesto broj 26, Gajdobra 1, DOS je dobio 248 glasova, dok je SPS dobio 179 glasova. Biračko mesto Silbaš, broj 1, biračko mesto 28, DOS je dobio 365 glasova, dok je SPS dobio svega 86 glasova. Biračko mesto 29, Silbaš 2, DOS je dobio 364 glasa, dok je SPS dobio 106 glasova. Biračko mesto Parage
biračko mesto broj 30 Parage, DOS je dobio 281 glas, dok je SPS dobio 53 glasa. Biračko mesto broj 31 Despotovo, DOS je dobio 444 glasa, dok je SPS dobio 232 glasa. Biračko mesto broj 32 Pivnice, DOS je dobio 454 glasa, dok je SPS dobio 57 glasova. Biračko mesto broj 33 Pivnice, DOS je dobio 365 glasova, dok je SPS dobio 28 glasova. Biračko mesto broj 34 Pivnice, DOS je dobio 585 glasova, dok je SPS dobio 25% glasova. Evo. Biračko mesto broj 35 Karađorđevo, DOS je dobio 250 glasova, dok je SPS dobio 50 glasova. Ovom prilikom bi pozdravili gospodina Rađenovića i čestitali mu na ovako dobrim rezultatima. Zatim biračko mesto broj 36 Karađorđevo 2, DOS je dobio 61 glas, SPS je dobio 17 glasova. Biračko mesto Mladenovo, biračko mesto 37 Mladenovo, DOS je dobio 356 glasova, SPS je dobio 172 glasa. Biračko mesto broj 38 Mladenovo, DOS je dobio 350 glasova, dok je SPS dobio 193 glasa. Biračko mesto Obrovac, biračko mesto 38 u Obrovcu, DOS je dobio 361 glas, dok je SPS dobio 193 glasa. Biračko mesto broj 41 Tovariševo, DOS je dobio 382 glasa, SPS 140 glasova. Biračko mesto broj 42 Tovariševo, DOS je dobio 304 glasa, dok je SPS dobio 147 glasova. I to su bili svi rezultati, znači sa svih biračkih mesta. Kao što vidite, DOS je u svim biračkim mestima pobedio i taj odnos je negde oko 4:1.